Epidemija korona virusa i te kako je uticala na interesovanje ljudi vezano za saradnju sa osiguravajućim kućama, naročito kada su u pitanju putovanje u inostranstvo. Jednostavno, porodice i pojedinci želeli su da se pokriju putno-zdravstvenim osiguranjem kako bi sprečili sve neželjene informacije van matične države. Kako je pandemija splašnjavala, kako su neke cifre bile mnogo povoljnije, mi smo našim osiguranicima pružili mogućnost da sami odluče da li će u okviru putnog zdravstvenog imati pokriće COVID-a ili ne. Što se tiče dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja, ono isto takođe u onim, da kažem, trenucima kada je COVID, odnosno kada je postojala pandemija, nudili smo znači i razne, da kažem, bolnička i van bolnička lečenja. Bilo je dosta toga u okviru tog paketa ponuda, odnosno koje su tretirale prosto COVID. Međutim, možemo reći da sad sve to polako negde jenjava, ali definitivno ostaje potreba i značaj da ljudi se odlučuju za dobrovoljno zdravstveno osiguranje, da pogotovo poslodavci shvataju značaj da svojim zaposlenima kao vid jedne pažnje prema svojim ljudima, da uključe i oni isfinansiraju kolektivno dobrovoljno zdravstveno osiguranje. U pomenutom pravcu osjeća se pomak, a značajna stvar su i pozitivne iskustva koje se brzo šire. Preporučuju da je to dobra stvar, pogotovo evo mi imamo opštinu Mionica koja prosto uključila je paket kolektivnog dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja. Tako da, eto, nešto se menja i mi se tome radujemo i radit ćemo na tome. A što se tiče edukacije, mi stalno kroz medije i kroz naše radionice trudimo se da održavamo prosto sastanke, odnosno te informativne skupove na kojima ćemo još bolje i preciznije objasniti o čemu je reč, šta mi to nudimo, zašto je to za nekoga dobro. A s druge strane, mi imamo i mrežu poslovnica, filijala gde u svakom trenutku možete se informisati putem telefona. Naša agentska mreža je stalno na terenu, ona u neposrednom kontaktu može objasniti osiguranicima prednosti naših proizvoda, tako da, eto, mislim, prosto radimo na tom i radit ćemo intenzivno i kroz ovako medijsko predstavljanje. Poljoprivredni osiguranici i dalje se interesuju koliko je saradnja za njih dobra, ali i svesni su da je priroda nepredvidiva, odnosno da vremenske nepogode mogu doneti glavobolju. Mi smo u 22. godini imali osiguranje od ranog mraza i tu smo onako imali priličnu kampanju, dosta toga uspeli smo da mnoge zainteresujemo ove osiguranike, i kad se desio štetni događaj, a desio se, isplatili smo štetu i to je neka bila pozitivna reklama. Znači, prosto, kako da kažem, negde kada se vidi kako se štete isplaćuju i kako to sve na neki način nije izgubljeno, oni se mnogo lakše odlučuju, ali postoji i dalje otpor, i dalje postoji ono verovanje neće mene, ili jednostavno nije to isplativo. Treba raditi na tome, ali ne mislim da samo moraju osiguravajuće kuće da rade, nego da jednostavno rade i lokalne samouprave, da prosto rade i, da kažem, odeljenja koje su baš, bave se poljoprivredom. Znači, nekako trebamo da svi budemo uključeno, pa i medijski, da sve to bude ispraćeno i da se stalno priča o značaju, jer znate šta, vi kad imate od države vetar u leđa da vam regresira 70% premije, onda to stvarno je velika prednost za nekoga kad treba da se odluči da li će da osigura svoju imovinu, svoju poljoprivredu, odnosno useve i plodove, i negde treba tu raditi. U Upskom kraju svest poljoprivrednika o značaju osiguranja je na znatno višem nivou, dok prema rečima sagovornice u Podgorini, odnosno Voćarskom, i dalje postoji prostor za napredak.